Zdravo, moje ime je Safija i dobrodošli u novi Beauty Bank Theory video i u novi video sa doktorkom Vesnom. Pošto nam stalno postavljate pitanje, kako u komentarima, tako i u porukama, rešili smo da današnji video posvetimo odgovorima na vaše pitanja, tako da sam vas ja pitala svuda i na storiju i na YouTube-u da nam kažete šta vas to interesuje i najiskrenije se nadam da će vam doktorka pomoći sa odgovorima. Jeste li spremni da počnemo? Može, naravno, pozdrav svima. Prvo pitanje koje imam za vas jeste kako otići kod psihoterapeuta ili savjetnika krišom ukoliko živim u malom gradu? Pa bez obzira na to kolika je veličina grada, znači mi smo negde već pričali, čini mi se o tome, da vi obično prvi susret zakažete ili telefonom preko Vibera, mailu, u zavisnosti šta ko nudi. I vi kad odete tamo, znači rekli smo da etički kodeks, sem u nekim iznimnim situacijama, nas obavezuje na diskreciju i tajnost podataka. Znači bez obzira da li mi poznajemo iz viđenja tu osobu, da li znamo, ne znam, njenu drugaricu nekoga, nas kodeks obavezuje da mi nemamo pravo da pričamo. Ja, znaš, meni bila, ne znam, Milica, Tatjana, kako god se ko zvao. To je prva stvar. Druga stvar, već smo isto to napomenuli i ti si stavila one linkove Saveza udruženja psihoterapeuta, da ukoliko ta osoba zaista misli da nema tu sigurnost, neko će videti, jer obično se zna gde se ko nalazi, ko se ovime bavi, ona može putem Vibera ili nekog drugog kanala, može preko Zooma, Skype-a, da odabere psihoterapeuta iz nekog drugog grada, uspostavi kontakt sa njim i bukvalno da ta savjetovanja idu online. Da, to je dobar savjet. Jer meni isto palo na pamet da ako neko zna lokaciju i ukoliko pričamo o malom mestu, prosto će vas neko videti, ali hvala internetu da to možemo da obavimo online. Pa pazite, čak i ako vas neko vidi, vi imate apsolutno pravo da odete se posavetujete za nešto. Da, svakako, ali može da bude neprijatno prosto. Pa može da bude neprijatno, šta ćeš ti tamo, idem, ne, treba mi neki savjet, sad to opet zavisi od nas. Tako. A druga stvar, vi ne možete... Teško je baš potpuno ako ste u malom gradu ili zakažete neki termin ako vi mislite da tad neće niko da vas vidi. Tako. E sad, da. Ne znamo, ja se izvinjam, ne znamo u tom gradu, možda je ta osoba koja se time bavi i birala neku lokaciju koja je možda malo na nekom uvučenom mestu u kojoj nije prolazno, vi kad dolazite tu niko vas ne vidi, tako da sad je to širok spektar gde se ko od nas nalazi, jel tako? Ja mislim da sam ja čak i spomenula u videu gde sam pričala o svom iskustvu sa psihoterapijom, da to što sam ja odabrala da o tome pričam javno, ne samo porodici, prijateljima, već internetu, da to ne znači da ste vi dužni ukoliko rešite da odete kod psihoterapeuta, vi ne morate da kažete, ukoliko pričamo naravno o punoletnim osobama, ni prijateljima, ni roditeljima, ni ništa. Sada, da li hoćete i fizički da se sakrijete, da vas niko ne vidi, to je već druga priča, ali evo imamo rešenje, ali tako, online terapija. Ti se sećaš da kad smo pričale možda na nekom drugom susretu o tome, da što se nas, evo sad mene, bilo koga ko sedi sa ove strane, znači sem ukoliko mi imamo potrebu za onim našim supervizijama koje su nama obavezne, mi nikome ne pričamo. A šta ćete vi da podelite i sa kime ćete vi da podelite, to već nije naša stvar i mi ne ulazimo u to. Drugo pitanje koje imam za vas jeste vezano za odlazak maloletnih lica na savjetovanje. To je negde i najčešće pitanje koje dobijamo, s obzirom da ste vi u jednom od videa rekli da kada maloletno lice odlazi na terapiju, vi ste dužni da o tome obavestite roditelje. Pa recite nam nešto više o tome. Pazite, pored nas koji radimo, ajde da kažem, institucionalno i postoje ta savjetovališta za mlade, uglavnom pri domovima zdravlja, postoje školski psiholozi, pedagozi u školama. I sad kome će neko lice da se obrati, to je sad stvar izbora. Ja mislim da nas nisu baš dobro razumeli. Ukoliko dođe maloletno lice, da, mi imamo obavezu da o tome obavestimo roditelje. Roditelji ne moraju da budu u svakom slučaju upoznati sa sadržinom naših razgovora. Ali na taj način mi štitimo sebe, je li tako?
Okay. Jel, i u zakonu piše ko je staratelj maloletnom licu, ima roditelja ili staratelja. Sadržina, eventualno neki, nešto iz konteksta sadržaja koje mi razgovaramo, obaveštavaju se roditelji u onim slučajevima kada je nama potrebno da se oni uključe. Možda i oni da promene nešto u svojoj komunikaciji, u ponašanju sa svojim decom. Okay. Jel, i to smo rekli da niko nas kad se rodimo ne uči kako da roditeljujemo, imamo i pravo na greške. I ono što sam ja negde već pominjala i pričala sa kolegama, nekako nam se sad taj uzrast od 13 godina, 16 godina pojavlja poslednjih nekih godinu dana, kao ajde uslovno rečeno problematično. Znači, ako on hoće da dođe da priča, ne znam, nervira ga nastavnica matematika, idemo što te nervira, kako možeš ti to da promeniš, šta se tu dešava, ili ako je čak nešto možda što se tiče roditelja, roditelji će biti od sadržaja obavešteni samo koliko njima može da se da neki savet, eventualno šta oni treba da promene u ponašanju prema svom detetu. Ok, znači, vi jeste dužni da obavestite roditelje, ali ne da im prenosite u potpunosti sadržinu razgovora. Tako je, tako je. Mi čak i insistiramo da postoji pisana saglasnost roditelja. Uh-huh. Jel, eto, može neko da dolazi, sadržaj su razni, te ima puno apsolutno pravo da vas prijavi. Jel, onda niste poštovali i te zakonske i etičke norme. Znači, nije do nas, nismo to mi propisali. Čak i ako se odeli u savjetovalište za mlade ili ako se obrati školskom psihologu, pedagogu, i oni su u jednom trenutku u obavezi da obaveste roditelje. Ok, mislim da je to jako bitno, jer ja nisam shvatila, ja sam mislila da mora to sam da razgovarate sa roditeljima, ali da, hvala na odgovoru. Sljedeće pitanje koje imam za vas, postavila jedna djevojka koja kaže da ne zna na koji način da se izbori sa ljutnjom koju osjeća prema osobi koja je, ajde da tako uslovno kažem, pokazala svoje pravo lice, odnosno nije onakva kakva je bila na početku, na primjer, tog nekog njihovog odnosa. Tako da šta možete da nam kažete o ljutnji, o tome kako da se ponašamo prema ljudima koji, eto kažem, opet uslovno rečeno pokažu svoje pravo lice? A koliko sam ja razumela kada sam čitala pitanje te devojke, da se to desilo pre par godina. Međutim, ono što ona tamo nama nije navela, da li ona nekada sela da popriča sa tom osobom. Da i kaže, zasmetalo mi je kada smo bili tu i tu, ponašala si se tako i tako. Znači, to je onaj deo koji nama fali da damo apsolutni odgovor. Znači, rekli smo i pominjali smo da ako nam nešto smeta, da treba to nekom drugom da kažemo, možda taj drugi to nije prepoznao i misli da je to njegovo ponašanje ok. To je prva stvar. Sama činjenica da se to desilo pre par godina, znači da ona nije dobro obradila taj sam događaj i posebno, koliko sam ja razumela, je otežavajuća okolnost što su otprilike oni tu na nekih 20 metara dalje ista ulica ili šta je i verovatno da se i češće sreću, ali je očigledno da ona njoj pravi ljutnju, uznemirenost, kako god ga zvali. Znači, eto, moj savjet bi bio da popriča sa njom, a ukoliko ne želi da se druži, nek je stavi na distancu, nek se javi jedna druga i razmene par informacija. Mi sad nemamo sadržaj koliko se često viđaju, možda se i roditelji posećaju, pa onda eto, to su neke prilike kad one treba da budu zajedno. Ali ponavljam, najvažnije je da je pozove, pošto i ne znamo ni koliko imaju godina, koliko se sećam, ali tako iz pitanja. Najbolje je neka je pozove, neka se vide i neka popričaju o tom samom događaju i neka je ona skrene pažnju što je to što nju jako uznemirava u tom njihovom odnosu. Ok, a ukoliko bismo pretpostavili da je do razgovora već došlo i da jednostavno nije se rešila situacija, na koji način tada se odnosimo prema osobi koja nas je na neki način povredila, a mi osjećamo tu ljutnju godinama, a ne možemo da se izborimo sa njom? Pa sad mi ne znamo šta je razlog ljutnje, tako? Ok. Ali to znači da mi tu neku situaciju nismo dobro obradili. Sad je opet pitanje onoga koliko je nama ta osoba važna u našem životu. Ukoliko nam je tu neko iz komšiluka pa se to nešto desilo, znači potpuno je pravo, ne želim više, ne znam, se posećujem sa tobom, javit ću ti se zdravo, zdravo. Znači,
ne znam koliko smo pomogli devojci, ali mi nemamo sad dovoljno informacije da bi mogli da damo potpun odgovor na takvo pitanje. Znači, mi procenjujemo da li nam je taj bitan, nije bitan. Ako mi ona nije bitna, zašto se uopšte bavim više njom nekoliko godina? Da, zašto se ljutim ako je nebitna? Ok, jasno. Sljedeće pitanje postavila je takođe jedna devojka koja kaže da je jako frustrira, nervira, možda čak i ljuti to što ne može da reši sve probleme. Ima osjećaj da kada reši jedan, pojavi se još 100 problema i taj neki, kako ona rekla, perfekcionista u njoj ju jednostavno ne da mira. Tako da, hajde da postavimo onako skraćeno pitanje da kažemo kako da rešim sve probleme. A evo sad mi prvo ne znamo šta ona prepoznaje da su njeni problemi, ali tako? Okay. Ono što možemo da je damo kao neki savjet jeste da sastavi listu tih svojih problema i onda ako ih ima, ne znam, 10, 15, kako je rekla, pojavi se novih 10, da ih izboduje po prioritetu. Šta je to njoj najvažnije? E sad ona druga stvar, pošto se to čini mi se više puta ponavlja vezano za taj perfekcionizam, moja neka ideja da mi snimimo poseban video šta se dešava osobama, rekli smo da niko od nas nije savršen. Da. I da najčešće kod onih koji teže perfekcionizmu postoji da ali. Da li sam ovo dovoljno dobro uradio, ali možda je mogo bolje ili tata, tata, tata. Znači, ono što je najbolji savjet je sastaviš listu problema, izboduješ šta ti je prioritet danas, ne znam, sutra za 15 dana, daš neke rokove i naravno ono što smo i pominjali, izlistaš opcije kako ja mogu da rešim taj problem. Da, kao da nam je taj problem cilj, je li tako, koji, do koga treba da dođe? Da, pa taj uslovno rečeno problem, jer sad smo mi malo ti ovde u nezgodnoj ovoj situaciji, zato što mi ne znamo što ona prepoznaje kao problem. Da li je on zaista tako veliki problem? Drugo, eto, opet možemo da je podsjetimo, da je damo savjet da pročita ono pa edi tu žabu. Jer tu će naći jako korisne informacije da. I neka odred. Jer mi sad pričamo uopšteno, ne znam koliko će ona biti zadovoljna uopšte ovim odgovorom, jer možda što je ona prepoznala problem kad bi ti ja pričala o tome, videli bi da to i nije tako nešto što je nerešivo i da to nije veliki problem. Pa generalno sa ovo pitanje koje imamo, mi ne znamo tu neku pozadinsku priču bilo koju od njih, mi prosto imamo pitanje na koje ćemo se potruditi da damo najbolje odgovore. Ali... Tako je, tako je. Ok, hvala vam puno. Sljedeće pitanje koje imam za vas vezano je za preporuke knjige iz popularne psihologije, s obzirom da je dosta njih pisalo da ili nema uslova da ode na terapiju ili nema možda finansijskih sredstava da ode na terapiju ili u ostalom hoće da pored terapije ima i neke knjige koje može da čita u svoje slobodno vreme. Tako da ja znam da vi ne preporučujete knjige olako i ja se mnogo radujem ovim preporukama, tako da koje knjige iz popularne psihologije možete nam preporučiti? Pa evo, ja sam tu stavila nekih možda 10 knjiga, ali one sve zainteresovane mogu da uputim na sajt Psihopolisa, pošto imaju tamo čitavu listu knjiga. Ali sad ne znamo ko je pitao i ko je njegovo interesovanje. Tako? Imate jako dobre knjige iz te takozvane popularne psihologije. Jedna je Životni pobednik. Druga je recimo Ja sam ok, ti si ok. Onda je tu Ova deta u tebi mora da pronađe svoj zavičaj. Žabu smo već, pojedi tu žabu, preporučili, ona koja se odnosi na veze i emocionalno vezivanje. Ukoliko imate problem u komunikaciji, u dogovaranju, imate posebnu knjigu koja se zove Kako se dogovarati, imate onda emocionalnu ucenu, ako puno brinete, posebna knjiga je napisana Upravljanje brigama. Oni koji ne znaju da odbijaju druge, stalno drugima odgovaraju, ima knjiga koja se zove Moć pozitivnog ne. Jako su dobre, to je neko prati iz politike, ako zna, ako ne, recimo to su psihologike Zorana Milivojevića. Gde upravo možda tu neko može da kroz neke primere pronađe sebe. Imate Promeniti život, imate čak
knjigu ako imate ovaj problem sa kućnim ljubimcima, igre koje igraju kućni ljubimci. Evo je puto ovdje malo svi. Da, jako dobro i jako interesantno. Ja sam je recimo pročitala pošto imam psa kao kućnog ljubimca. Zatim, ukoliko se spremate za onu najvažniju ulogu u životu, ulogu roditelja, imate mala škola za velike roditelje. Čak ukoliko imate decu nekog uzrasta, ima ta moja prva knjiga iz psihologije koja je kroz neke ilustracije namenjena najmlađima. E sad imate posebno one iz oblasti, ne znam, sporta, znači ogroman je broj knjiga. Evo, ukoliko sad nismo zadovoljili, znači idete slobodno na sajt Psihopolisa, tamo je širok spektar knjiga i čak su i po povoljnim cenama, veoma često su akcije. Da, zaboravila sam, ako želite, nije vam bilo dovoljno emocija, mislim da smo to onda i pominjali, imate posebnu knjigu Emocije Zorana Milivojevića. Ja inače ću vam ostaviti sve ove knjige dole, linkove ka njima, sajt ka Psihopolisu, tako da ukoliko ne morate da zapisujete sada, nego da znate da će vas sve čekati u opisu videa. Hvala vam puno na ovim preporukama. Ovo šesto pitanje želim da malo objasnim za sve koji nas gledaju, s obzirom da je onako bilo dosta dugačak komentar ili poruka, ne sjećam se. U svakom slučaju, devojka je rekla kako previše brine, kako stalno zamišlja najgore scenarije u glavi, kako ukoliko se neko ne javi ili se razboli, ona uvijek misli da će se nešto najgore desiti, i da ta njena preterana briga je prosto dovela i do toga da su joj veze propadale i da su se prosto ljudi odaljili od nje, jer ne vole to njeno konstantno mračenje i brigu. Tako da, kako da prestanemo da previše brinemo i da prosto na taj način može čak i sačuvamo ljude kojima smo okruženi? Pa evo, pošto je ona to, ja sam jako dugo čitala ono što je ona u stvari napisala, da je ona praktično distancirala od sebe sve, i partnere, i prijatelje, i kolege sa posla. Negde tamo smo davno pominjali da ljubav i briga nemaju znak jednakosti. Da. Znači, ako nekoga volim, ne znači da trebam da brinem stalno od nje. E sad, kad pričamo o zabrinutosti, znači tu postoji neka vrsta strepnje da bi neka, eto sad, to su razne okolnosti koje ona tamo navodi, nad kojima mi nemamo kontrolu, mogla da ugrozi nama neku dragu, bitnu osobu. I onda je ona verovatno preterala, ako je neko recimo bio kod nje na kafu i sad odeš u kući i ona proceni da treba putuje 15-20 minuta, ako se ova ne javi, ona zove, aha, jel si stigla, ali sve u redu. Da li je to šablon koji je ona nasledila od njene mama, koje mama recimo tako nju preterano brinula, ali sa druge strane, na neki način ona nije svesna toga da su se verovatno ljudi udaljavali od nje, što je ona njima otpisivala raznorazne sposobnosti. Pošto sad mi nemamo baš dovoljno informacije u kojima se te situacije dešavaju, tako? Da, da. Tipa, bio si kod mene, ajde sad molim te kad kreneš kući, pod uslovom da ideš peške, vodi računa kako prelaziš ulicu. Da li je to okej? Okay? Da, nije ispada da taj neko ne zna kako da hoda. Da, ili ako ideš kolima, vodi računa da te neko ne zna, da ne udariš nekog, da te neko ne udari, i molim te kad stigneš, kad uđeš u stan, obavezno mi se javi. Toliko je to realno. E sad, što se tiče partnera, mi zaista ne znamo šta je sve to. Ono što bi ja dala njoj kao savet, znači ja mislim da treba ipak da se obrati nekom stručnjaku, da se vidi šta je uzrok, znači o čemu to ona brine, zašto ona misli da će kad god neko nije tu pored nje, da mu se nešto desi. Ona to naravno ne može da iskontroliše, ali tako? I šta je razlog tome? A sama navodi tamo da se to nikad nešto nije ostvarilo. Da, da, to je isto napisala, da svi ti njeni strahovi nikada se nisu obistinili na kraju. Nisu se obistinili. I drugo, znači da se obrati stručnom licu da to prorade i da shvati da postoje jednostavno situacije nad kojim mi ne možemo, neplanirano može da se desi bilo šta, da se okliznem na led, padnem polom i mnogo, ali tako? Kako će to neko da spreči ako mi je rekao, znaš, napolju je sad led, hodaj pažljivo.
Jel može da spreči? Izleti, ne, da će dalje papu biti. I dalje, tako je. Tako je, tako da je moj savjet, evo ja mislim da ste ostavili broj telefona, ne mora meni neka pronađe, ne znamo ni gdje živi, da se ipak posavjetuje sa nek, se to sve prođe, jer verovatno je onda ona stalno uznemirena, ne osjeća se dobro. Da, sigurna sam da da. A verovatno sa tim preterivanjem ljudima, ne znam, verovatno dosad i onoma daj kao onda se jedan po jedan sklanjaju od nje. Uh-huh. A problem je rešiv, je li tako? Ok, hvala puno. Sljedeće pitanje koje imam za vas jeste kako se izboriti sa perfekcionizmom i samokritičnošću? Pa, pošto je to pitanje koje se jako često provlače, tako ne samo kod tebe, nego i kod jako puno osoba se susrećemo sa tim, moja ideja da negde mi jedan video se bavimo tom temom. Jer je zaista nemoguće odgovoriti tako u par rečenica, ali evo poruka perfekcionistima, znači isključite tog unutrašnjog kritičara, shvatite da smo svi jedinstvene osobe na ovom svetu, da niko od nas nije savršen i dajte sebi pravo na grešku da pogrešite. To bi bilo najkraće što može. Meni je ovo stvarno mnogo pomoglo, ja sam mnogo puta čula ovo doktorke jer sam ja isto smatrala da sve mora da bude savršeno i ako nije savršeno to onda ne valja ništa, tako da da, taj unutrašnji kritičar, pitajte ga zašto vas kritikuje i recite onda da malo prestane. Da li pitanje je koje je to? Pitanje je koje i zbog čega se to dešava. Pričat ćemo o perfekcionizmu, definitivno u zasebnom videu. Sljedeće pitanje koje imam za vas i mnogi su mi se smijali kada smo snimali one videe na početku, zato što ja stalno kažem da sve volim da držim pod kontrolom. Nisam ja postavila pitanje, obećavam, ali kako da prestanem da sve držim pod kontrolom? Odnosno da pokušavam da sve držim pod kontrolom. Pa pazi, praktično je nemoguće sve držati pod kontrolom, jer neke situacije ne zavise od nas, tako? Okej. Okay. To smo mi pomenuli da budućnost, da li je to nešto popodne sutra, ne znam, za mjesec dana, ima tu sposobnost da nas iznenadi. Da. Može da ima malo veze i sa perfekcionizmom. Jel perfekcionisti, jel tako? Žele sve da drže pod kontrolom, ali ne žele da njih neko kontroliš, jel tako? Da. Veoma često u pozadini mogu da budu neke neprijatne emocije koje mi svi pokušavamo da izbegnemo. Ali detaljan odgovor ja mislim da ćemo da pružimo onda kada budemo pričali uopšte o perfekcionizmu. Evo šta bi mogli da damo kao neki kratak savjet do onih detaljnijih objašnjenja, da prihvati da smijemo neke neprijatne situacije u našem životu na koje ne možemo da utičemo i onda treba se poraditi na tome da se nauči uslovno rečeno da se pliva u tim neprijatnim situacijama. Ono što mi stalno pričamo, svestite da jeste, pokušajte da uživate u tom nekom trenutku, pa pohvalite, nagradite sebe. Jer obično takve osobe to ne rade, to negde zaboravlja. Da, ok, hvala vam. Sljedeće pitanje kaže kako se postaviti u trenutku kada neko doživljava panični napad? Ajde da pretpostavimo da je to zaista situacija da neko paničari. Ona stvar koja, prva stvar koju ta osoba koja je pored, ako može, treba da uradi, da se ona dodatno ne uplaši. Jer ako se ona uplaši, vi već imate nekoga koji je u nekoj vrsti straha, vi mu samo tu tenziju pojačavate. Onda je jako bitno, ako vi znate da je to osoba koja se to dešava, kada se to desi, ne pitati šta ti je. Da li si dobro, pošto je evidentno da osoba nije dobro, jel tako, ima neka dešavanja koja ispoljava. Jako je bitno ukoliko možete da ostanete mirni, možete osobu uhvatite za ruku, da joj kažete da tu sam ja uz tebe, bit će sve ok, jer mi po pravilu znamo da to traje par minuta, ne brini, to će proći. Onda možete da pokušate da iskrenete misli. Da ajde osvestimo, postoji, eto ja sam našla neku tehniku, ne znam, 5, 4, 3, 2, 1,
može to, ukoliko ne znate, da joj objasnite kako da diše, šta da radi. Pa onda recimo da vam opiše pet stvari koji vidi. Ajde, šta ti vidiš ovde? Pa može bude ovo ono. Pa onda, ukoliko u blizini imate neke četiri stvari koje osoba može da dodirne, pa ne znam, tri zvuka koja čuje. Mogu da budu dve različite. Osjećaš neki miris, ili tako, i da se skoncentriše na ukus. Znači, da što pre vratite ovde i sad. Ukoliko ne možete da se snađete, samo kažete, ajde stani polako, pa vidiš da smo mi ovde, tu smo mi sigurni, ništa ne može da nam se desi, sad to zavisi gde se to naravno dešava. Jel, ja sam se sad ogradila, ukoliko se to zaista radi o paničarenju, ali to ćemo onako detaljnije da objasnimo kada se to osobama dešava, zašto se dešava. Onda je termin, kako najpopularniji termin je uhvatila me panika. Ne, niko nas nije uhvatio, mi paničarimo, ali treba da utvrdimo zašto mi to radimo. Poslednje pitanje koje imam za vas jeste šta da uradi osoba koja sve odlaže za poslednji trenutak i misli da nikada nema vremena ni za što? Pa, pošto je to, kako sam čitala, bila jedna onako podugačko pitanje, osoba nam opet nije sad tu navela da li ona neke ciljeve ima na što se to odnosi. Okay. Onako u žargonu ja sam shvatila da je to neko ko je naviku na kampanjski način rada. Možda nisam u pravu. I onda čeka sve ono u poslednjem trenutku. Čini mi se da je pominjala i da uleće u burnout. Da, je. Sad je opet ono pitanje koliko je to nešto što ona postavi ispred sebe, da treba da odredi ti neki ciljevi, koliko su njoj bitni, realni. Onda mi nemamo odgovor na pitanje pošto ona odlaže. Ne znamo šta to odlaže, već smo pričali o tome da ne treba odlagati obično ono što ne volimo, nije nam prijatno, mi odlažemo, tako? Pitanje je isto kako ona organizuje svoje vreme. Što ona radi u to vreme kada to nešto odlaže, da li radi nešto što je prija, znači nemamo opet, nažalost, puno elemenata za to, tako da onda možemo malo da joj, eto, savjetujemo da postavi neke ciljeve svoje, da da sebi neke rokove, ono što smo već pominjali, neka uvede za sebe sistem pohvale i kazne, nagrade i kazne, da organizuje sebi dan ili eventualno, ne znam, ako postoji mogućnost, da li može da ti piše da to ne vidite svi, pa da nam malo to detaljnije objasni, pa da pokušamo da i možda neki mailom odgovori. Okay. Ja znam da je meni mnogo pomoglo ono što ste mi objašnjavali, blokiranje vremena po satima, sad ali to sat vremena ili pola sata ili nešto, ali ja se sada tako organizujem, prosto znam od koliko do koliko šta radim i taj neki, mislim da to čak ima i neki naziv na engleskom tipa time blocking ili calendar blocking, tako nešto, gde se prosto blokirate bukvalno delove svog dana za određene aktivnosti. Meni to stvarno mnogo pomože, tako da, eto, može da proba i sa tim. Može da proba sa tim, jer onda mi jako brzo vidimo ono gde nam uslovno rečeno curi vreme. Mislim da smo to negde i pominjali. Ako zakažem kafu sa drugaricama, to se jako često dešava, ja u poslu nemam vremena za nešto drugo. Pa koliko si sedela? 4 sata. Aj, okej, skrati ga na 2. Imaš 2 sata. Jel, opet pričamo onu priču da ako spavamo 8 sati, 16 sati, možemo jako dobro da raspodelimo. Da. Što ljudima bude u početku jako čudno, pogotovo kada vam kažu, znaš, imam ja to sve negde u glavi, pa onda, aha, sad ću ovo, pa neću, pa i sad ću ono. I ono što je jako bitno, da, ako sam odredila nešto da ću da radim, na primjer, od 11 do 13, ne moram da čekam da mi zvoni u 11, ako sam prethodno neku aktivnost završila, mogu da krenem i u 15 i u 20 do 11, mogu krenem i u 11 i 5. Ali uglavnom, vi na taj način, ukoliko nekad ne možete procenite koliko vam treba vremena za nešto, vi osvestite i sebi da ste možda to ili radili predugo ili da ste sebi zadali mnogo više nego što je realno, na primjer, da možete da uradite u pola sata. Da. Mislim, sad možda nije baš primjer, ono, imam knjigu od 150 strana i sad ću da je pročitam za 2 sata, koliko to je realno. Jel nekada ljudi... Dobri. Reci, reci.
Ne, ja sam to isto htela da kažem, da sam ja, na primer, mislila da mi za određene stvari treba više vremena ili manje, ali kada sam počela to da blokiram vreme, ja onda vidim, odvojila sam, na primer, pola sata za nešto, realno nisam mogla da ga završim u tih pola sata i onda znate za u buduće. I takođe još jedna stvar, pogotovo zato što je devojka spominjala burnout u njenom pitanju, da je bitno da ako već blokirate vreme i za odmor, i da imate normalan doručak i ručak i večeru i sve, zato što sam ja isto upadala u tu zamku, vi to znate, gde ja isplaniram cijel dan i onda kao, ups, kao kad ću da jedem, kad ću da odmorim, kad ću bilo šta da uradim, tako da koliko god da blokirate vreme, budite realni da prosto imate određene potrebe za odmorom, za hranom, za šetnjom, za bilo čim koje nisu samo ono, sednem i čekiram sve obaveze koje imam. To smo i pričali da je prosto nemoguće da mi ne možemo makar pola sata da odvojimo, ne znam da li je za šetnju ili nešto što nama prija. Da. Za sebe, što bi rekli, ajde da ne radim protiv sebe, da naučim da radim za sebe. Imate ceo video o burnoutu, snimile smo vam već taj video, tako da ću vam ostaviti link da možete da ga pogledate. I ovo je bilo ujedno i poslednje pitanje koje imamo za danas, tako da jeste li zadovoljni kako je ovo ispalo na kraju? Mene pitaš šta sam Da. zadovoljna. Pa ja se nadam da smo koliko toliko uspeli da odgovorimo, jer zaista nam postave preširoka pitanja, ali nemamo nekih konkretnih situacija, kada se to dešava, zašto se dešava. Tako da se nadam, eto, pošto je anksioznost, depresija su onako jako aktualne, da će to u onim sledećim našim snimanjima dobiti koliko toliko Da, odgovore na ta mi smo i pitanja. preskočile pitanje vezane za anksioznost, zato što mislim da samo njih imam 6-7 ili tako nešto, tako da ćemo to ostaviti za sledeći video, odnosno sledeće videe, pošto će biti nekoliko na tu temu. Ja sam jako zadovoljna na kraju kako je ovo ispalo, zato što ste meni negdje približili određene stvari, koliko god da ih smatram da su relevantne ili ne za mene, možda će mi pomoći da prosto i nekom drugom skrenem pažnju, tako da hvala vam puno na svim vašim odgovorima i hvala vama puno, naravno, na svim pitanjima koje ste postavljali, pravilo još uvek važi šta god da želite da nas pitate, imate komentare, mail, Instagram, Facebook, šta god, i kada se ponovo bude skupilo ovako 10 pitanja, mi ćemo snimiti još jedan video. Tako da, hvala vam puno danas na gledanju, hvala vama doktorka na odgovorima i vidimo se za par nedelja u novom videu na temu anksioznosti.